Nije dosadno. Molim Mila. Ne, nije dosadno. Pa igram se. Ali ne želim da se igram sama. Želim da se igram s vama. Ali mi ne možemo, mi moramo da uradimo domaći. Mogu ja onda s vama da radim domaći? Ne. Ne možeš da radiš domaći sa nama jer ne znaš da pišeš i ne ideš još u školu. Ali hoću. Ne možeš. Ne znaš da pišeš. Idi se igraj, to ti je jednostavno. To mi je jako dosadno. Pa što se rekao sa kućicom za babike? Super ideja, idem da si igram s kućicom za babike. Daj ovo! Sveke, vidite šta sam planila u kućici za barbike. Ali Mila, mi ne smemo da ustajemo sa stolice jer nam je tata rekao da uradimo domaći pa onda možemo da idemo gde god da želimo. Ja, Lina, pa ja bih baš voljela da vidim šta je to Mila maže. Pa ja bih voljela. Pa ajde onda da ustanemo i da vidimo šta je Mila našla, pa kad završimo ćemo se vratiti, tata neće ni znati. Pa nije tu, pa neće ni videti. Okej, ajde idemo. Šta si našla? Šta je ovo? Wow, ovo je mapa od blaga. A šta je to mapa blaga? Pa to ti je mapa kako da pronađeš skriveno blago. A kako ćemo da nađemo tu zakopano blago? Pa moramo da pokušamo da vidimo. Ovde su vrata, ovo su dva kreveta, ovo je tepih, ovo je isto krevet. Pa to je naša soba. Pa to sam htjela reći, ali vidite, mi smo ovde nas tri i moramo proći pored tepiha i onda ovde da je X. Tamo je sigurno blago. Pa što volimo da idemo kod X-a? Zato što tamo da je X, tamo je blago. Naći ćemo blago! Idemo ovako, onda ovako i ovde. Gde je blago? Ne znam baš, ali ovde je X ispod kreveta. Ne znam da li ćemo kopati ispod kreveta. Sveke, a što bih kopale? Možete da pogledamo kod fioka? Pa Mila je u pravu, ajde da pogledamo ispod fioka. Okej. Okay. A kako ćemo da podignemo? O Bože, ovako nekako da ćemo. Ovako je da vidimo. Evo nešto! Ju? Šta je to? Pa ovo je nova mapa. Ajde da vidimo šta je unutra. Ajde super izdenje, pogledaj. Pa tu nešto piše. Sveke, ali ovo nije mapa. Pa da, nije. Ovo je neka mozgalica. Ali moramo da je rešimo. A kako da rečemo, tako da krenemo. Vidite, ovde piše Aladina sam nosio. Ko je Aladina nosio? Ja znam, Čili. Pa da, to je naš sigurno tepih. Vidite, ovde piše isto. A sad imam nešto za tebe i to čuvam ispod sebe. To znači da je nešto ispod našeg tepiha. Ajde da pogledamo. Ajde, pomozite mi da sklonim tepih. Evo ga ne! Mogu ja da gledam? Idemo. To sigurno ako nešto piše.
Pa naravno. Hvala sam. Pa opet imamo mozgalicu. Pa čitaj. Kada krećeš na put, mene poneseš. Ju, šta je to? Ne znam. Ajde čitaj. Svuda me nosiš osim na sebi. Imam svoju bravu kojoj neki broj paše. Ali šifra su mi kile vaše. Ju, niko čula za to? Nije. Da pogledamo po sobi šta je to. Ne. Ajde malo mozgajte. Ajde, Lena, počitaj nam još jednom. Okej, kada krećeš na put, mene poneseš. Bore, šta bi to... A šta nosimo za put? Majice, onda patike, jakne... Pa, Bea, kad si čitala i je pisala, ne, a ne nosiš na sebi. Ovdje je zadnji red. Nije, ovdje je svude me nosiš osim na sebi. A, da. A kad me ne nosiš na sebi, to znači da nisu majice i jakne. Pa ajde da pročitam još jednu ovu rečenicu. Imam svoju bravu kojoj neki broj paše. Pa joj, znam kako smo glupe, pa to je kofer. Pa da, on ima šifru, ali tamo je kofer, kako ćemo da to dopatimo? Ne znam, stolica, a ne težak, težak je kofer. E, da pogledamo prvo mamin kofer. Pa da! Ajde, idemo. Šta se te radimo? Ne znamo šifru. Kako ćemo da ga otolimo? Mislim da znam. Ajde da vidimo da li na tom papiru piše šifra. Mora piše. Ok, ali šifra su mi kile vaše. Ali piše šifra, ne piše šifra, ali kako je kile? Pa joj, kako smo opet glupe, pa naše kile. Trebamo da se izmerimo na vagu. Ja znam, idem po vagu. Okej, idem. Čekamo to ovdje. Evo je vaga. Kako ćemo nastaviti sve da stane? Pa pokušat ćemo. Možda na tepih? Sad ćemo probati da ne padnemo. Ajde, ajde sa nogu. A kako ne uspemo? Ajde opet. Vidite mi sad. Ovako ne ide, moramo nešto dugo da smislimo. Pa kako sve da stavimo, a kad samo padamo? Onda jedno po jedno. Ja pa znam, ja sam učila matematiku. Šak, si učila matematiku, kakve to veze ima? Pa ovo je pravi matematički zadatak. Može je pojedinačno da se merimo. Šta mislite? Može. Može. Ali nama treba kilec sve nas, a to je šifra od kofera. Pa da, možemo sve to da se izmerimo, pa onda da izračunamo, da isabiramo. Seki, idem ja po flomaster i papir, a vi me čekajte. Ko će prvi na vagu? Evo mogu ja. Okej, okay, izvoj. Znači, Mila ima 21. Pišemo.
sreća. Nina ima 24. Pišemo 24. I sada ja. Ja imam 29. Pišemo 29. Ja. Sad to sve da saberemo. 74. Lena, a je šifra na koferu ima 3 cifre. A 74 ima samo 2 cifre. Šta ćemo sad da radimo? Joj, šta ćemo sad? Znam, možemo da dodamo nulu. Znači, šifra je 074. Ajde sad ukucamo šifru. Ajde. Još jedno pismo. Koliko puno za pismo? Ok, ostavi to. Sad ćemo da vidimo šta je. Jedna čaka. Ne. Ja. Opet nešto piše. Jesam li vas ostavio da učite? Bože. Ili da blago tražite? Slatkiš uzmite i na učenje se bacite. Potpis tata. Jao, pa to je tata. Znao da mi nećemo učiti. Opet nas je prevario. I Nina, bolje da te nisam ni poslušala. Pa Mila je rekao da je nešto naša. Htjela sam samo da vidim šta je to. Joj, šta sad radim? Nisam naučila matematiku, nego sam tražila blago. Leno, pa ti jesi vežbala matematiku i to jako puno. Kako misliš da jesam kad nisam? Tražila sam blago. Vežbala si matematiku kad si nasmelila na vagi. Ti jedan mjesto domaćeg u školi ponesi vagu. Jao, Mila! Ako vam se svidio ovaj video, onda like, subscribe!